Oj, badnjače, badnjače, evo mene po tebe. Srećan badnji dan svima, evo i ja sam došao u jednu šumu pored sela Desina da uberem, kako kažu ovde, šunku ili badnjak, jedno badnje drvence. Lepo. Ovo je po meni najlepše održavani vinograd u selu Desinama. Pogledajte i zimi kako je to sve sređeno. Kad bi u selu Desinama svi imali vinograde, bili bismo Bordo. A vino bi se zvalo Desine. I onda se badnje drvce, badnjak, šunka, okači ispred kuće. Te se sutra njome žara vatra, upali i čeka položajnik. Tako nekako. I mi zetovi kao jedini predstavnici ovih gastarbajterskih kuća moramo da obeležavamo sami Božić. Za pečenje ćemo se snaći, smislit ćemo nešto, ići ćemo negde da palimo badnjak zajedno sa drugim ljudima. Jako malo je vas iz inostranstva došlo. Tako da mi zetovi Braničevskog okruga, ove blagodeti i ovo moramo za vas u inostranstvu da obavimo sami. Živeli, srećan Božić!